Drenovac je jedina mesna zajednica u Paraćinskoj opštini koja tri puta godišnje organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi. Jedna od njih je Spasovdanska kada slavi celo selo, a deo toga je i ta humana akcija. Ovo je naša tradicionalna i redovna Spasovdanska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Za danas očekujemo između 40 i 50. Prošlog puta smo imali 40, danas očekujemo da taj broj povećamo. I ono što je najbitnije, očekujemo veći broj mladih ljudi i veći broj ljudi koji prvi put daju krv, dakle mlađi ljudi. Ovu našu akciju pomaže Crveni krst Paraćin i pomaže mesna zajednica Drenovac. Tako da ovom prilikom koristim da im se zahvalimo. U Drenovcu ima puno višestrukih davalaca krvi na koje se sve više ugledaju mladi ljudi. Meni je 11. put davanje, dajem čisto, znači tako hoću, suprug mi je davao 45 puta. Nasledstvo u porodici, znači htela sam da produžim njegovim putem, njegovom stazom. I evo ćerka daje jedna, daje i druga. Ovo je 26. put. I šta vas je opredelilo da krenete u tu avanturu, da kažem davanje krvi? Pa čisto da pomognem nekome da spasim život. Jeste imali priliku da date krv za nekog poznatog, da znate da ste nekom pomogli ili to sve ova? Da, imao sam 5-6 puta da dajem baš iz ruke u ruku, a ovo sada dajem dobrovoljno. Puna sam, ima me, pa smatram da i mogu. Mnogo je lepo kad nekome možeš nešto da pomogneš i da učiniš. Nije bitno ko i odakle i gde. Važno u svemu da se pruža ruka, nije samo u krvi, nego i u novcu, i u hlebu, i u sve. I kad najteže, mislim, sa sva zla da se dela. A što se straha tiče, nije da ga nema, ali nema ni odustajanja. Strah vlada uvek, znači ne mora da znači da gde dajemo pa nas nije strah, znači sve što čekaš više, malo meni obavezno skoči po malo pritisak, ali to ja obraćam pažnju na to. Kako je odmicalo vreme predviđeno za sprovođenje akcije, tako je zaista rastao broj dobrovoljnih davalaca. A kada je akcija privedena kraju, sledilo je predavanje o trgovini ljudima, a zatim ručak zahvalnosti.